U prošloj epizodi sam vam ispričao kako sam upoznao Radovana i vidjeli ste prvu polovinu priče. U ovoj epizodi dolazimo do kraja, guramo svoje tijelo do granice i imamo epski završetak. Uživajte. Nastala se priča, drugi dan, šetanje. Prošli dan smo šetali samo pravo, sada ide šetamo samo gore, u nebesa idemo. Nas je mnogo, mnogo topli dan. Moje patike me ubije, a sad ih moram nositi. Ja predlažem da ih rasječem danas. Ajde. Ja prvi put ovo čujem. Koji smo dobili life hacks? Poliješ vodu u kapu i onda staješ na glavu. Da je tebi kapa. Hladna voda. Yes. Ne, ja volim da mi se usija glava. Neš da bi sunčanicu? Ma nema tu prazno, brate. Ne, ako bude ti mokra kosa. Odmijem. Odgleda da ova kačket ne curi voda boga. Pa da, ni meni ne curi. Pazi Rašu, da ovaj izađe. Što curiš? Treba se da istreseš prvo. Ajde, Srbo. Došli se pokoj sad, ali ne znam kako smo već krenuli danas, da smo već umorni. Ovajte kako imamo seksi kamermana. Znači, ako me ostaviš danas, Goco, razumet ću zašto. Sad sam s kamermanom natrali da stojimo po suncu da snimamo intervju. U našem vlogu smo uvek u hladu, Goco. Sloboda za lobanje. Ovamo malo levo, do ovog auta. Vidi. Pogle ovo, znači ovo. Kornja komunikator. Ajte s nama u šetnju. Evo samo da odem u koliko prvo gore, pa kad vi dođete mi ćemo onda još malo napraviti tako. Jasno. Znači nešto tamo ni 10 minuta, ja sam već crko. Znači nisam gledao da će popili cijelu flašu. To ne nešto na kamernike nizla, koliko je stvarno uzbrdo. A će ovo biti naporan dan, znači ja nisam svestan šta se upustio. Cijelo planinu peške. Pa da smo mi normalni. Ja te snijem, nemoj. Neću. Viš ga? Prešli smo oko kilometar. Dario se ćutao, već ne progovara. Nemoj ovo da mi montiraš. Slušaj, ti si care, brate. Ti ćeš ovo sve što ja pogrešim montirati u tvojom klipu. Ne, neću s tvoj... Ovo ti je dovoljno, to sam rekao. Pogrešio, i onda se kontao. Brate, nemoj ovo da se stavio klip, sve ćeš ostaviti. Ča ti rastegnem, pa si mi jedan, razumeš? Stvarno, znaš koliko mi pomogne? Nemam da verujem. Ovo ti nerealno zostajem. Znači, ostavili su mi neviđeno. Znači, danas je od sebe, ali brate, pretežak sam ja za ovo. Želeo bih lično da se izvinem Fruškoj gori, što sam mislio da je mala planina, da izlako neko brdo. Mnogo cenim tu visinu Fruška gora. Izvini što se tikad pocenio. Znači, Radovan je odlučio da posle pola planine mi kažu da ima način da bude lakše. Tako. Slušam. Postoji način da tebi bude lakše, ali posle može da ti bude otežavajuća okolnost. A bojim se da na samom početku to nama ne bude otežavajuća okolnost. A to je da pevaš kad ti je teško. Višnjičica rod rodila, višnjič. To je mjadu ubrzam ili vi, čoveče? Što najgore, pevanje stvarno pomaže. Došli taj trenutak da Goci presečemo patiku. Tu i tu. S obe strane. Da, učeš se obe. Moj. O, odlično. Ozbiljno? Da. Dobre patike u stvari. Sad, dobre patike, da. Sićić, da bi stomak malo. Aj, pusti malo. Pusti malo. Uj, ne možeš sad samo... Da, 5 kila se da izađe. Jel ti nešto sjajiš, bradu ili... Prirodno. Mažeš nešto? Prirodno. Tako prirodno sjajaš. Ovo ljudi fotograf, on fotka sa stock fotografije. Stock fotke su kao na nekom sajtu. Stavljaš generične fotke i onda ti možda kupuješ ako ne lupam. Recimo, naslov ove fotografije bio... Sexy bald man walking his dog in the forest. Kako bi ti tako ovo sliku? Where is the dog walks a bald man in the forest? E, ja se te liču. Je li odšlo? Da. Dobre. Ja ovo predlažem. Hvala ti, Vesu, na pauzi. Mislim kamion kao ono Lada Niva. Vrijeme za pauzu. Baš je lepa šuma. Koliko dugo si već vlasnik ljubimca pasa? 14 godina. 14 godina čovjek ima psa i nije znao kako pas pije.
Sad će prvi put da vidi u usporenom snimku. A daj, ne. Možda veruješ. Moguće ovo. Ja ne mogu da verujem ovo. Moram snimiti vesu, ja sam ubeđen da i dalje da on ne pije tako, vesu ali ima, napako radi. Imam i ja slow motion ovaj kameri, 900 frame, ja možemo snimamo. 900 frame ovo toj kameri. Može. Sad nas vesiš. Čekaj, ti pokažem još jednu reakciju snimamo. Znaš šta mene zanima pošto ovdje? God si smoga da poljubiš. To je dobar stekljera, ne? Nije, sad sam snimao sam vesu isto piju nazad. I... Dakle, sam snimao dokazao da Kjer pije unazad s jezikom. Ja bio mršao da svaki put tako uranjen trening, nešto jedan, brate. A ti si snimao Kjeru. Radovan ima toliko pitanja za nas, Radovan ima jedno pitanje za tebe. Što se stidiš belih čarapa? Nerviraju me bele čarape. Close up na čarape Molića. Sve crne su mi bile prljave, to jest žena nije oprala. Stoje u... Op, žena kriva. Da, sportske crne. Ajde. Znaš li ti koliko ja volim moju ženu? Mogu da vam kažem nešto, a vi ćete to da me vodite tamo, s obzirom da radite sa dinerom. Može. Ja nikad nisam jeo pravi burger taj. O, stvarno? Nikad. Ajmo. Ajmo da vas brate. Pa dobro, i onda jedan cheat day. Kad... brate. Može. Jednom se izgladniš i onda dođeš, ima... A ne, ja svaki dan mogu da jedem, to meni nije problem. Ja juče žena ispeče celo belo meso. Celo belo meso sam pojeo sa jogurtom, sa sirom od gore. Triple. Ja. Tri mesa, ima da se usereš, brate. Tri sira, tri. Uletljivi kako lijepo izgleda. Malo vetrić pirka i u hladu šetamo. Uduša ovo uzbrdo nikako da prestane. Moći ga spenje na Mount Everest, ne na Frušku goru. Opet ništa loše za Frušku goru, sve najbolje. Na kraju nas čeka toliko lijep pogled. Spreman sam da crknem za taj pogled. I on će toliko više da uživam u njemu. Kako ti je Goca? Update? Teško je, brate, mi samo ako pomislim kao kokoš imamo, brate, imamo još puno. Ma kako si snajdak? Ćao, Vicko. Šta imaš da kažeš na to što zaostaješ? Dosta od mene, brate, ja ne idem više. Dosta. Mogu nešto kažem što ne smiješ da okačiš? Ajde. A neću, okačit ćeš. Ajde vidim. Oh, brat! Gled džubreta. Ćao. Držimo. Koliko si ponosan vlasnik od 1 do 10? Ne, to ne može da se izmeri. Jel može moj pas da ide kod tvog u hladu stan da se igra? Ne, zašto? nikada. Sad ako Goca dozvoli može. Jel može Goca? Koja bi hlada za doručak, brate. Znači, ujel me neki vampir, brate. Sjedno mi pred očima. Bukvalno komarce, toliko krizao šumi da više. Kako da objasnim to Goca da idemo po vrhu planine? Goja planina ima formu ovako, a dugačka je ovako. I onda po tom vrhu gore, on ide dužinom cijele planine, mi idemo po tom vrhu. Novi Sad, jeste. Šta kažeš? Nisam nikad bila sa ove strane Fruške gore. Što se ne krivi zemlja? Pa kako ne vidiš, pogledaj bolje. Da viš da se skrijao. Produkcija malo propala drugi dan. Ovo je odlično. E, takva ti je emisija. Pa ko je snima? Oooo! Eto, mi idemo pešaka, nastavljamo dalje, dosta pauze, puno auta. Mislim da im je jako teško na poslu. Da. Baš im je teško na poslu. Ne, šalje poljubce. Možda čak i najjača fora koja se nauči na ovom putu je ta da ne vodim ni nizbrdo.
radije bi da idem ravno negdje nizbrdo, a možda čak bi više volio da idem uzbrdo negdje nizbrdo. Posle nekog vremena kolenac se istrašio, ono ošto nije fino. Dok uzbrdo je samo teško, nizbrdo onako smara, brate. I konačno sa puta skrećem u šumu. Znači koliko je bolje po zemlji, ovo je nerealno. Bolje po zemlji nego nizbrdo i uzbrdo i ravno. Znači veso, razumijem te, kupo bi se s tom. Znači koliko komarac ima, brate, zašto mi ulaze u uši? Ipak je boje po putu. I skonto sam da mi nigde nije dobro. Kod crkava. Radovane crni, Radovane, šta si nas uvalio? Kaže da bolje avanture u životu nisi imao. Imao sam bolje avanture u životu. Ajde, navedi koju. Dobro, nisam imao, ali opet si nas uvalio, brate, crkli smo. Drono mi poleta pored glave. Sine moj, znači frizuru si mi skratio. Dobro je ispalo. Dobro je ispalo mene, ja sam ustro živio. Čini si normalno, brat. Želim kući. Samo se završi, a? Morali smo se ljudi baš i napravo. Ješ nova nekada. Posle pauze su me sastavile noge. Znači lijevo stopalo me ubija. 24 km, to je stvarno malo smo toga koliko smo prošli. Evo kad srinjam, teško ne držim kameru gore. Glava me boli. I glava te boli. Samo kad te stignem, gotov si. Ali to je prvo da stignem. Gled, ljudi, prirodan bazen. To je more za mrave, to je jezero za mrave. Jezero za mrave. Ne, ovo je jezero za gocu. He he, ti si mala osoba, kontaš. Kako se čuje kad goca uskoči u jezero? Toliko želim da ovo završimo što pre. Ja sam previše motivisan. Ej! Veso, zaustavi ga. Vidi, Veso ide ispred tebe. I mene je Dario motivisan, tako da hoću stignem pre Radovana. Brzo, ja stignemo pre Radovana, brzo. Vidi ovo, zmija. Aj brzo. Ne. Ostalo je samo nekoliko kilometara. Niko nije progovorio ni jednu reč. Znači svi ćutimo, šetam i samo hoćemo se završiti sve. A do posljednjeg checkpointa imamo samo 750 metara. U životu mi to nije bolje zvučalo. Ali ne, nakon toga još ide kilometar i po do jezera. A do posljednjeg checkpointa, znači još malo. Pa se razočarao sam. Da. Tako je dobro zvučao 750 metara. Znači, užas ljudi, užas se osjećam. Sve što ti toliko sretan, šta je ti? Znači ti si neki psihopat, ti nisi normalan čovjek, brate. Ne možeš biti toliko happy, ja ću se ubijem, ovo mi je teško. Kakav si ti lik, brate. Znači Radovan je Robocop. Ukupno toliko mi je soli ušlo u oči, peče me. Znači još 20 minuta. Skačem. Opa, za 20 minuta kaže Radovan, još 4 km. Mi se trebamo vraćati tuda 20 minuta. Da. Ne da se tu idem u mom licu kog se ja rastanam, znači meni nije ni malo dobro. Ako mi neko pomene treniranje, unsubscribe-ite se. Ja ne znam ako se on lik smeje, ali 100% da ga sve boli. Pretvara se, znači nema šanse da ga ne boli. Znači, izvijedile su nas bube, preznali smo se, bole nas noge, meni se ovo ulaze u oči. Dupe, ne da mi se ojelo, dupe mi je krvalo, znači da nije family kanala, sad bi vam pokazao, ovako bi raširio guzu, vidite koliko to crveno i krvalo, mogu misliti. Znači, taj zadnji pogled, nemam da li bio nešto najbolje što sam vidio ja u cijelom svijetu. Gle, svi su me ostavili, znači sprema sam. Kad dođem do finala, tamo na zadnje lokacije, reće zovite helikopter da me vadi da odavde, ja više ne mogu, bre. Sića nam je jako crko, ali jako crko, ali ja znam šta će da mu pomogne. A to je jedan zakršaj. Aaaa, znači, umiću se.
Ajde, još malo, vrati. Onda plaćam tvoj vrame moje. Još 10 minuta, ajmo još 10 minuta. Još malo pa dolazimo do jezera. Jako malo, bukvalno tu smo. Bojim se da ću se razočarati. Znaš čega se ja bojim? Čega? Cukaki, mi se jako ljubiti. Stvarno! Ja. Hoću pogledat. Možda prođeš? Či, koja ovo žbunje grmlje. Aj, ka, aš sam prdno. Aj, še nam kaži. Još 5 minuta. A. Jako smrdi. Dario! Nisam ovdje strpio. Nisam znao da ćemo stati, ja sam urodi. Brate, izaz... kako možda ja u životu se ovo nisam prdno. La, ne, laži, brate, to samo ženu. Devojke ne prde. Pitaj moju ženu. I kad retko se desi da prde, to miriše lavanda. Ko ćeš, dobro? To prdeži od umora? Od tebe, brate. Jesam mi riše naspom. What? Znači, gore toliko strmo. Znači, ne vidite, niste svesni koliko strmo. Ako ovo pravo, evo ovako je tamo, znači. Stigli smo, bukvalno smo stigli, brate. Stigli smo. A čekamo da se namjestimo za posljednji kadar. Još nismo vidjeli Viljkovac. E, sad. Ja se ovoga neću nagledati. Šta? Ovo je nešto najljepše sam ja vidio. Tačka, brate. Stvarno? Ne, najljepše nešto. Kako ćeš nadmašiti ovu avanturu? Nićeš imat bolje goste, nićeš imat bolje avanturu. Ne znaš šta ti kažem. Možeš da ugasiš kanal sada posle ovoga. Ovo je kruna moje karijere. To je to vrhunac, nećeš ništa nikad bude bolje. Iskreno, drago mi da smo sve ovo radili, vredilo iskreno, baš vredilo, pogledajte ovo. Znači, nerealno, pogledaj, ovo je porovalija, ne znam. Aj god snime, snime, ako padnem slučajno. Drži me za ruku ovako, on drugu ruku. A što oni kažu, ovo gori, brat. A Dario! Jesi prdno? Od muke sam prdnuo, brate, nije ali od muke prdnuo. Kako sam proširio sebi u facu i prdnuo sam u muke. Kako si stisnuo? Kako je prdnuo? Stvarno si prdnuo. Joj, umreću. Moš me bojiti na avanturu. Dosta ti ova jedna. Ili dosta mi je ova jedna s tobom. Ovo je dobar pogled. 39 metara od prveni čak. Hoću da snimite dronom, hoćete da snimite dronom kako su... Hoće se boj jezera. Ajde nije, s nama. Neću, ajde da pobediš strah, to je ono. Kakav je osjećaj? Da nije tako strašno, dobro je. Lepo je, baš lepo. Ekstra. Bilo dobro. E, neko pliva. My name Jeff! Wow.
Stidi se tebe, brate. Boca nije ni prvi ni poslednji put. Priča kako nju blamira. Nego je crklo nešto. Crklo je džara. Crklo sam ja, brate, do ove šetnje. Eto šta je crklo, brate. Sedeli smo neki 20 minuta na ivici, gledali u jezero. Ja se ću slepi od sunca. Kako smo šetili do ovde, nigde nisi vidio ni malo jezero. Samo jedan bum vidiš cijelo jezero, to ono od gore, ono, nerealno. Ja još lik koji volim dronove. Postao sam dron, ono. Goca niti voli dronove, niti jezero. Znači, gledajte kako je nasmijena. Došli smo na jezero, na najbolji pogled u Srbiji, na cijelom svijetu. I ona se skenjala. Ja jednom prdim, ona se smeja 20 minuta. Jela sam nešto pokvarano, nije mi dobro. Ovo vrni. Pa doći se gledamo jezero, nema me terati, doći se gledamo jezero. Znači sad si u nekom kadru, tu bi ti samo bacio neki citat, ono. Veruj u sebe i uspjećeš. Daj neki citat, kaži brat da ga ubacim. Sad sam nekako umoran, ne mogu da se setim, ima dobrih citata. Ne odustaj od svojih snova. Wow. To ljudi baš duboko umre, slažete? Kako ne, brat, top. Šta ti kažeš, čuva tako nešto ikad? Dideš, gde ćeš, brate? Ostaću bez nevnice. Iskreno, ali ne, bitno je, nemoj da ustati od svojih snova, ja živim tako. To je moj život, znam. Da, I'm all basic do duše. Biće ozbiljan tovar, jel da? Da. Poneo sam džezve kao za kafu, možemo ne rešojići, znaš, da sedem u kafu s kuvom sekundu. Ili imamo paljač? Da. Ako fali gasa, ja imam. Oni još imaju neka snimanja, ja i Goca ne možemo da se strpimo, bukvalno idemo odmah nazad. Zašlimo što pre svojim. Crkli smo imamo sedmemo kolo. Ljudi, ovo je jako bilo teško, stvarno. Sada što imamo 20 minuta nazad do kola. Pravimo pauze svaki 30 sekundi. Ne možemo da dođemo sebi. Ovo je jedna od najekstremnijih stvari koje sam radio u životu. Sva što sam radio, znači. Nema šta, nisam radio, brate. Ovo je ludnica. Ja sam, ljudi, znači, meni toliko nije dobro. Od glave do pete sve kaplje sa mene, užasno je, sad sam slan. Gde mi to, evo? Koliko još imamo? Ne znaš, a? Gledaj kako sunce lijepo prolazi kroz krošnje i ne možemo da cenimo to. Komarac. Znači, oznam se već 60 puta. Ali skroz, kompletno cijel se oznoje 60 puta. Vidiš kraj? Oh, ajoj, još malo. Oh, najteža stvar koju sam radio u životu. Grlo mi je toliko suvo, toliko mi treba voda. Ja sam joj danas popio 6 litara vode, nisam nijedan piša. Toliko se znojim. Ne mogu gledam od soli u očima. Ovo je užas. Komarci mi svi da jedu. Znači imam preko 200 ujeda, život se njih svako namočio. I danas nisam umor, neću nikad umreti. Ja ću prohvati mu, prohvati komarci, svuda su mi po meni. Se bilo ovo drvo, zašto znam da je ono početku. Najmanje, nije drvo, če volim to drvo, sve će da poljubim. Šta gaš, god sam cijelo iskustvo? Jako sam umorna. Je li vredilo? Zavisi čega. Jel misliš da si bolja osoba zbog danas? Mislim. Jel će ti utjecati ova dva dana na život? Znači, izdržao sam. Da gledam emisiju kako on to sam radi, isto ovo. Mislim da nema šanse nikad da uradim, jel? Ja. Ali tu radio sam. Znači, mislim da će mi ova dva dana promijenio život. Mislim, već sam promijenio život. Zato što stvarno... Ja sam jako znala što si izdržao, ja sam mislila neću, pošto si mi dosta teži i sve to. Nisam kao te roastan, stvarno. Znaš, koja je fora? Ja sam. Kako si ti, mi kad smo krenuli, ti si odmah bio zadihan jako. Kako si ti sve ostalo izdržao? To je to. To je nešto što sam jako ponosan na sebe. Jer ja sam dostigao za par sati maksimum svog bola. Posle toga me konstantno isto bolilo. Sam počeo onako malo više da mi trne donji deo tijela. Znači mogu mi se našta mi niče noge. Nisam došao do svog kraja, to je najveća fora. Nisi? Nisam. Ko zna koliko bi ja još mogao. Mi ceo dan, evo ga Veso, brate, gledaj ga. E, di si Veso? E, ćao, lijepi Veso. Nisam saznao koja je moja granica, ali sam saznao dok le mogu. Nice. Drago mi što mogu još više. Ćao, da lijepi kar. Volao sam vas pre današnjeg dana, ali sad vas volim još više. Daj, še jedan zagrlje, brate. Ao, brate. A, kakav si bit? Znaš što mi je u glavi? Ne znam. Ono što si pričao na početku, saznat ćemo koja je naša granica. Aha.
I mislim da mogu još. Pa nego šta, brate? Ali nisam znao da mogu ovoliko, pa na, na prvi pogled kad ti pomisliš, a joj, ko će toliko preći, si lud, ono, naš. I sad kad si ostvario, pa brate, mogli bi još po 5 km. Ja mislim da mogu još. Ajmo peške do kombija, brate, nećemo kombija. A ne moram. Mogli bi, ali nećemo. Ali nećemo, dosta je, brate. Pogledajte, Dario, brate. Znači ti imaš jedno 50 nijansi crvene, crne i prašine. A sad ko ćemo kombijem doći? Gle, ovo. To su mu bio dva. Puti, ovaj. Ajoj, gledaj razliku. Ajoj. Odlazi cirkus iz našeg malog grada. Samo ja znam tu pesmu. Da. Gledaj razliku, brat. Ne. Oh, užas, brat. Či ja u životu nisam doživio. Gledaj kako sam se smežurala noga. Ne. Ja u životu nisam doživio. Nema tu ko zoomirat, ljudi će se frapirat, brat. Posa. Koliko mene sad boli lijeva noga kad smo napravili pauzu. Rašule. Aj, jo, kako je dobro, brate, doći kući. A, hvala, ljubim. Večera, hvalim. Sigurno nešto nam ne jedeš. Evo, upravo smo isprtili kamermana. Znači, raspad sistema. Sad ćemo, nemamo diner, samo malo dođemo sebi. Gledajte. Ah, će se sad najest ko konje, znači, Odme je zaspala. I to je to, ljudi, nadam se ste uživali, to je bio kraj druge epizode. Još uvijek nije izašla puna emisija kod Radovana na kanalu, međutim, on ima već izbačenih dosta epizoda koje možete pogledati. I u prvoj epizodi sam linkao njegov kanal i puno ljudi otišlo, a vi ako još uvijek niste, ono, čekirajte njegov kanal, stvarno ima super klipova, reakcija ostalih je stvarno dobra, vrlo će tako biti i vaša. Ljudi, vidimo se u sljedećem klipu. Ćao.